Jer sa Božom Čerkezom je onda došla i pokojnog Bingulca žena. A ta Bingulčeva žena je imala ujku u Saovićima selu kod Kuršumlije. A taj njen ujka nije uopšte imao mušku decu kao potomke. Jel nije imao? Nije. I šta sad? Pa sad ništa. Pa ja to kažem ništa. Ja moram da nađem Lađu, bre. Pa znam, ali sad se pojavljuje Niđa Kozić, šef biljne apoteke iz Neresnice. A ono koji na starom bukovom šumom, u tome leži zec. Sad upleti zec. Čale bre, ajde pređi malo na kamion, nemoj da daviš. Pa evo prazim, ali vi mi ne date. A to je užasno prosta i jednostavna stvar. Ali vi me toliko zapetljavate i stalno nešto ubacujete i mutite da ja uopće ne mogu da dođem do reči. Kume, osposobio sam ti kamion i vozit ću ti. To sam obećao. Ali ja ovo više ne mogu da izdržim, bre, pašću u nesvest. Onda sedi. Dobro, ajde, evo sedim i šta sad, ajde. I pustite me da govorim. Govori.